you with that do-do-do. I evo nas napokon posle mjesec dana i ko zna koliko, evo vratili smo se u preživljavanje. Znači ja sam se ono izvinjala što nas nije bilo tako dugo, ali šta možemo? Nismo mogli da snimamo, imali smo mnogo obaveza, a sad pošto smo na raspustu, sad možemo opet snimati, eto, češće. Videa. Ovako, mi smo se kod villagera i ja sam išla do one kuće i našla sam hleb, jabuku koju sam sad upravo pojela, iron leggings, emerald i mač, a ovo sam drvo pokupila. Da, ovo sad ne znači da možete da pišete po komentarima dole kao da smo mi ne znam nija šta, nego eto, mi smo htjeli malo kod villagera zato što smo se uželele toga. A od nekog sljedećih preživljavanja će biti baš jači level toga i... Ti treba hrana. Ne. Ajmo Tako sad mi lepo da napravimo, to je... Hoćemo... Bićemo mi kod villagera, znači, inače. Da. Meni je ova kuća tako prelepa. Koja? Ovdje, brate. Što? Unutra... Ju, šta je ovo? Auć. Meni nešto zabagovano. Alo? Ovdje je tak villager. Šta je? Tak villager. Kako imaju hrane? Znači mi sad... Meni baš hrane ne treba, eto, fali mi samo jedan, ali dobro. Batak, ali... Baš me briga. Kako sa emeraldima da radimo? Pa možda što da se napravi s njima. Tina, da iskoristim drvo, da ovo ovdje zagradim. Kako hoćeš. Ode punjača. Aha. Pa primakti se tamo onda. Ja sam htjela da preživljavamo u pećini, ali... Ne znam, bilo da se baš... Uželeli villager. I to, a i bilo me je malo smor. Ne, nego mi je bilo smor da tražim pećinu, zato što pećinu koju god nađem, em je mala, ili što ja zovem ono uđi, izađi, ili ne znam ja. Tako da bilo mi smor da tražim i eto, gledaj ovaj ko princeza neka ovdje gore. Ne može izađeš, a? A možeš, ima dole. Inače, naravno, vidjeli ste svi kad sam stavila juče, to sam obrisala taj video, da sam promijenila kanal i sve, mislim, kanal... A što si obrisala video? Pa ne znam. Inače, da, ljudi, ja nisam mogla da snimam i sad sam restartala telefon i sve i ja sad imam YouTube kanal, mogu da gledam neke ljude, ali ne mogu ja da snimam, tako da nemojte da očekujete od mene videe sad. Da, ja ću staviti na ono obaveštenje. Kad bude moj brat, to jest naš brat i Milica, kad budu počeli da snimaju, ja ću staviti obaveštenje pa ćete vidjeti kako se zovu, ako neko ne može da ih pronađe, jer će imati 0 pratilaca, 0 svega. Pre nego što, to jest kada postavim to obaveštenje, ja ću njima reći da se, eto ti znaš mene sad, znači vi ćete ostaviti komentar ispod, na primjer hvala ti za to i ovo, ne znam, bilo što ostavite. A vi, ako ne možete ih nađete, mislim, što bi tražili kad ne morate, vi samo kliknite na njihov komentar, to jest njihovu ikonicu, profilnu sliku, tu samo kliknite i... Nije video sad za razglabanje, video je sad za villager. Tako da znate, samo kliknite na njihovo to i... Ovo će bude naša kućica sad. Ne treba da pravimo custom table. Da, ništa, ajde čekaj da ja uđem tu, mi to, što nisi stavila ovdje dole. Ne treba custom table. Pa evo, već imamo. Ajde, ti uzimaš sve odatle. Ajmo mi lepo ovu kuću da sredimo, mislim. Pa da, ja ih sređujem, šta će nam ovo ovdje? Da ja ću ove knjige lepo da uzmem. Što me ne vera, pogledajte, bukvalno imamo ovako knjige, nemamo kao ovo. Kako se zove? Kao polica. Mislim da pada mrak. Punog pada. Zatvoraj vrata. Da, pa zatvorene su. Da mi tu zamisli uđu, joj ček. Jel imaju sad oni beše kriperi i oni džavovi? Ja mislim da da. Čekaj, vidim što sve mogu da napravim ovdje. Čest nam treba. Dobro sam to shvatila. Ja se izvinjavam, meni je malo nešto baguje ovaj... Ne, neko razbija staklo. Ko razbija staklo? Ti ko? Možda sam ja, sorry. Samo stavi tu, bre. Tako. Neću da razbijem drugo, ovako je isto lepo. Pa mislim, ja sam slučajno, zato što mi... Ajde i ovo ću da razbijem. Pa onda će ovako da bude samo jedno. Pa to, ajde tako, na primjer.
Ili razbij sve i nek bude bez stakla. Šta će nam toliko pogledati koliko prozora imamo? Evo ovdje je jedan veliki. Tina, Molim. hoćeš ti da staviš leggings Iron ovo na noge svoje? Tvoje. Ja, ušte mi koči. Šta da stavim? Ovo, čekaj da ti pokažem sad. Imaš neki kružić dole. Ovo, Šta ti je to? vodeće. Neću ja to. Ja sam lepa ovako sa ovom lisicom. Mislim, znate moj Da stil. idem napolje da se borim. Zašto? Da, evo idemo. A šta, s čime ću ja da se borim, Milice? Što meni ne napravi nešto? Šta je? Hvala. Koji ti je ovo? Aha, iron. Imaš ti materijal da napraviš? Ili ne? Kakav ti je to mač? Pa daj onda, evo tebi ovaj, daj meni taj. Neću. Čekaj. Ju, izvini. Slučajno nam je lagovalo, pa nisam mogla. Tina, jel ti kod tebi imaš mač? Imam. Dupliralo se! I mi to, ajmo opet. Znači da stavimo unutra. Ne, Ali to može tako, ne može. ne može. Čekaj. Znam da može sa Ajmo drvima. ovo dole da dupliramo. Pa ajmo, samo... Šta? Šta hoćeš? Da dupliramo ovo. Aha, te stvari. Ajde, 3, 4 sad. Jesi uzela? Ne. 3, 4 sad. Uzela. Stavljamo sebe. Ček. Postavit će sve da nam... To je to. Kako je da smiješ? A gled, a ti tek vidiš sebe u videu. Ajde, uzimaj mač i idemo napolje. Ti ako hoćeš posle pogledaj sebe u videu kako si. Znam. Ajde bre. Ne znam. Šta se plašiš? Ček, da vidimo, jel ima još nešto da se duplira? Poslat ćemo hleb. Da, trebamo da ponesemo hleb da imamo šta da jedemo ako nas ubijaju. Tino, ajme Pa hleb. džabe ti Milice, pa ovako napolje imamo da jedemo, šta nam još treba to? Kad meni ne bi kočilo ovako, ja stvarno znam šta je ovo, ja sam telefon gasila. Blizu naše... Mene je nešto pogodilo. Ne, skeleton, joj, dođi. Jao, kuku mene. Milice, pa pomozi mi. Ne mogu da ga nikako. Sad ću ja da ga dokrećem. Joj, ja vidim tamo nešto, ja vidim nešto. Milice, pomozi mi, ne mogu. Vič, ček. Veštica. Milice, gotovo ja ću da umrem, znači ako umrem ja... Već ti. Moram da bežem, izvini. Gdje si? Ne, evo ga da još jedan. Milice, znači... Begaj! Još jedno srce mi je ostalo, ovo skačem ovdje Begaj! ko majmun. Šta? O, uplaši se, begaj! Joj, ne, ovo je veštica srce da me otruje. Kao prošli Debilu. put. Molim. Begaj! Pa bežim. Pa uđi u neku kuću, zakloni se. Kakvu kuću? Nešto ti daće kuća. Kad bi ja samo mogla dođem do kuće. Brate, ne mogu da uđem. Eto šta ti je drugi level preživljavanja. Možda nije ušla kod mene. Znaš da se paziš. I gdje sam sad ja? U Tunguzi. Ja ti govorim, ulazi u kuću, ti nećeš za Sad ću ja da nađem, znam put. Mi smo negdje išle vamo, ali ne, ako opet umrem, znači to je to i to, znači ja samo ne mogu... Ma mene ova večera vjerojatno otrovala. Piše Magić, sa magijom tu bila. Ubit ću ja nju s nečim drugim, samo da ne kažem čime. Joj ne, zombi, a što sad ti moraš da budeš tu? Čak, mi smo onda išle ovdje. Da vidim da ti pokupim stvari. Jabuke padaju sa drveta, joj, taman imam 2 i... Šta ti bi? Uplašila sam se veštice. Ja šta ti sad? Jedi. A ne mogu da jedem, ubit će me veštica, kuku mene. Nije dobro. Trči mi li te radi nešto. Dok sad ti tu boriš s njom, ja se borim sa zombijem. Jedi Milice. Joj, nemoj mi reći da ću dum... Ne. Jesi umrla? Jesi je ubila? Srce mi je stalo. Ja ovdje berem jabuke. Samo ti beri pa ćeš sutra ujutro da dođeš. Da, ja ću ja dođem za preko sutra. A koje smo mi beše? Joj, ne, kriperi, joj, nema ništa gore kad naiđu svi ovi, znači gledaj sad ovo. Ja sam sad ovdje opkoljena tako da ako umrem Milice, odoše moje lepe jabučice koje sam i to 3 uzela, tako da... Znači, meni je srce ostalo, veštičara me čekali ispred vrata. Mi od ovih večeri, mislim. Gdje smo mi? Jesu, evo ih, našla sam ih. Pa znam,
Čuti, hvala Bogu, pa nisu toliko daleko. Veštica. Kako ću sad ja da dođem kod tebe? Gle, večer je poludeli u kući, nek vidim kroz prozor, samo tačkaraju ko poludeli neki. Pazite veštice ispred naše kuće. Idi tamo veštice, dobro, ajde, idi. Ti meni reci kad smijem da uđem, zato što... Dobro. Još idi. Čekaj da vidim gdje je veštica. Još idi. Još, ajde, idi slobodno. Da krenem ja ili ne? Pa žuri! Trče kuću! Otvori mi vrata. Daj mi vrata koja je malo pre umrla. Na. Ajoj, bože. Milice, ja sam jabuke uzela, evo sad ovo lepo. Jo, vidi veštičara napolje, vidi je. Znači, mi sad nemamo vunu, gdje je? Joj, pa hello! Ona tu bio. Ti mene da ubijaš, kad budem ja izašla sutra dan napolje ćeš da vidiš koga ćeš. Uzmi i obuci se. Šta, napravila sam još stvari? Ne, nego ono što si imala već. Aha, a ti su moje uzela, da, ja sam zaboravila da sam ja ovdje umrla i da sam... Već se bežica otišla na neku drugu stranu. Evo je ovdje. Gleda kako ja ždroka, vidi je. Da vidim, kakva je propalica. Vidi je. Noš ide gore dole. Gle, stvarno? Pokazala i tebi kao, evo i ti da se uveriš. Da, još lepo okrenula, baš onako kako treba. Si ti mene lupila? A nisam valjda. Pa srce mi jedno otišlo. Pa onda možda neki lag ili nešto, ne otko znam. A mene malo... Šta nisi uzela mač? Pa, jel ću idem sad opet da crknem, jel? Ne, uzmeš mač, uzmeš sve da budeš oprezna. Dobro, i što sad, to je to? Da. Gdje je gospođa? Ja sam prvila u gospođu. Ja sam već vidjela Ja nisam višla. i kripera i sve živo sam vidjela. Da je od vrata. Ne otvori vrata, znači ako nam uleti sad ubit će nas sve i... Tako da lepo ćemo da se provedemo u ovom videu. Ja već i jesam... Ja hoću napravim sekirče. Ja ću da gledam kroz prozor da vidim gdje je ova gospođa. Ali ne vjerujem da ću je vidjeti zato što je ko zna gdje je pobegla sad. I hvala Bogu da je pobegla. Inače, Milico, ja tako kad preživljavam s tobom ovako bez snimanja, rekao kad vidim veštice i to. Naprimjer, u jednom videu kad sam snimala za YouTube vidjela sam slime u pećini. I vešticu. Pa ima taj, samo to ja nisam bila u preživljavanju, ja sam bila u kreativu. Pa znaju ovi koji su gledali, video je snimljen pre jedno, možda ima mjesec dana, možda malo manje. Ne znam nijak, ali znam da sam to vidjela. Ja sad imam i imam pickaxe. Postaću tog pickaxa da nam napravim od kamena. Pa vidite nešto sam ja glupa. Što? Šta radiš ti? Nema da kopaš Milice. Šta radiš tu dole? Šta praviš? Za pickaxe i to. Podrum. Kako manje vidim nešto, ono trčim. Pećina je dole ispod. Evo sad evo ga jutro. Hvala ti Bože u Krasmanu, kako god da si... Gdje god živiš na nebu, vjerovatno. Mislim. Eto, je li to ova gospođa? Meni se ne izlazi napad, zato što nisam sigurna i teta me opet ubije, pa posle moram ponovno da tražim villagere. Ovdje smo se lijepo sakrile. Tina. Da? Da dupliramo i onda ćemo moći da imamo Šta hoće da dupliramo? ovaj kamen. Koji kamen? Učestvujem. Aha, dobro. Ovo. Vidim. 3, 4, sad, koliko imaš? 1. 1. Liče sve. 2. Sve sam mi pokupila, nisam bila spremna. 3, 4, 7, 3. 5, Što bre? 2. 6, 5. 8. Vrat. 13, 3, 4. Mico, ja sam ovo kupim, a ti nisi ni skontala. Imala sam 29. Ja sam kupila, em se povećava, em se smanjuje, ne znam šta je. Ajde, vraćaj.
vratila. Koliko imamo kamenje 42. Pa eto, ja sam lepo, ja sam tu tako uzela i što sam radila, nemam pojma. Sad ćemo mi lepo da pravimo. Ajde pravi. Ništa, ajmo da završimo s videom pa ćemo nastaviti nekada, može? Da. A i to je to od videa, ako vam se sviđa onda ga lajkujte i subscribe na moj kanal. Pa se vidimo neki dan tako s Milicom. A sad nam mora svaki dan. I to je to, čao!